Studen izvor, Karpa, Čerenac, Ravinec i ovamo se graničimo sa Kabaš i Sevce. Radila opština pre jedno 3 godine, tako.
Slovenija, koliko skoro biste ima stanovnika? Skoro biste trenutno ima oko 1500 stanovnika. 1100 smo ovdje koji živimo, a 400 su vani. Gdje najviše? Pa najviše ih ima Švajcarska, Njemačka, Francuska. Koji ostaju ovdje, od čega oni uglavnom žive? Ovi je uglavnom samo građevinarstvo, ništa drugo. Poljoprivrede nema? Poljoprivrede malo ima, slabo se obrađuje i nema šta da obrađuju. Stočarstvo izumrelo, nemamo, ostalo je možda najviše još jedno 500 ovaca ako imamo. Evo sada približavamo se ovdje, kaže se Lamnjina rupa, ono Azdahina rupa, šta to znači, zašto to narod, šta kaže narod zbog toga? Ma narod ne... Šta je govorio? Pa govorili to su za mene priče, neke stare priče, nije ništa. To je ranije, evo baš ovdje, to se ranije naši stariji su... krčili šumu i čumur proizvodili. One rupe koristili samo zbog toga da bi što više imali ovog čumura kad proizvode. Ali zašto Lamnja, zašto Azdaha, šta je to bilo? To je neko izmislio, nema, nikad nije bilo, kad je, ja ne znam to. To je neko rekao i ostalo. Navodno je ta Azdaha vukla ljude odozgo iz polja pa jela ovde. Priče, jel de? Pa to su priče, ne? Bajke. A da li dalje zna narod? Bar mladi da li znaju te ovaj priče? Pa ne znam, prič. Mladi niko ne zna ništa. Što je? 21. vek. Ej, to je zastarelo. Pa više bilo tu plašini samo na narod ništa. Kako se zove ovo mjesto? Ovdje Rudinice. Zašto Rudinice, šta to znači? Mnogo rađalo, šta je to? Pa sigurno bilo dobro, dobre njive su bile sigurno i zato. Šta se sjelo? Raž, ovas, ječam, šta? Pa ovdje najviše ovas, raž, ječam, možda i ječam, ali manje, samo ovas, najviše se sjelo. A sada više niko ne seje? Sada nema ništa. Niko ne kosi, a ne da seje. Grade česme. Zašto to grade česme? Šta je to, neka tradicija? To nešto verska obaveza? To sada mu dođe kao, dobro kažeš, neka tradicija i ljudi više se okrenuli prema, hoće neki ajre da ostave samo iza sebe. I to je mnogo dobro za ljude, za
vode, ima li ova planina ovaj, dosta vode i kako se ova zove ova planina? Ova naša planina vode ima, samo što ne znamo mi da koristimo tu vodu. Pa, planina naša se zove Kođa Balkan. Najveći vrh je 2044 metra. 2000, pa jeste tako. Kako se narodski kaže karpa? Pa, mi kako zovemo karpa, a gore je Čerenac. Čerenački vrh se po pravilu kako je po kartama i ovo. A čime je bogata ova planina? Naša bogata je najviše šumom. Ima skoro sve vrste, i zim zeleno i listopadno drveće. Ima bor, ima jela, ima smrča, ima... A divljači? A divljači ima dosta sada. Mnogo medveda ima. Ne znam šta je, ali mnogo ima medveda. Da li nanose štetu? Pa interesantno, nema štete nikakve, a ima ih dosta. Da li su svi medvedi sada prošli kao biljojedi su, nema, jer nema, mislim... Stoke nema gore. Nema stoke, nema ovo i... Reko mesoždera nismo čuli ni da ima i da su nešto, neku štetu napravili. Česma se nekada zvala Kajno korito. Kajno korito je mjesto zvano, a ova Aptilova česma je. Ali do sad, do nedavno je bila Kajno korito. Kajno, zašto? Korito i dalje. Koja je ta bila Kaja? Pa neka Kaja bila, ne znam koja Kaja. I tu bilo verovatno, ili pa ona kao, ako bilo postaren, neko korito tu napravila ili postavila za sebe da se zove Kajno korito. Navodno je ona bila Romkinja iz Suvereke koja je sa vremena dolazila ovde u Skorobište, pa je onda njoj u čast sagrađena ta česma svoje vremeno. A to ne znam, ja ne znam. Nisam čuo da je tamo uspona. Ima 40 stepeni ovdje uspona. Ali ovdje je dosta veliki uspon, jer se plašite da vozite ovdje? Pa ne, navikli smo. Dobri vozači. Dobri vozači i dobra kola. Jer Niva Lada ne predstavlja nešto opasnost za ovakve usponi. Kako se zove ovo mjesto? Pa isto, rekli smo, Kajno korito. Ovdje, da? Jeste. Evo da vidimo dosta vikendice ovdje. To je sada novo sagrađena vikendica. Kada smo kod vikendica, koliko vikendica ima i kad je počelo da se grade vikendice? Pa ovdje kod nas trenutno bilo i pre rata jedna vikendica je sagrađena, a ove ostale sve su posle rata sagrađene.
dosta su velike. Pa nisu baš mnogo velike, samo izgledaju tako da su velike. Ima li problema sa vikendicama? Evo ovde naspram nas čuo sam da je jedna zapaljena svoje vremeno, pre godinu dana. Ne, nema problema, nemamo probleme. Dobro je. To je zapaljena, to je zbog nepažnje sama izgorela. Nije neko namerno upalio, to je nepažnja bila. I bila sva od drveta i izgorela do kraja. Ovde su jako dobri uslovi za razvoj takozvanog ekstremnog sporta, za GP-ade, za motorijade ovde najviše. Da li se o tom razmišljalo uopšte? Ovde vidimo skoro 50 stepeni ima. Sada možda ovi mladi naši sada svake zime baš ovaj prostor koriste za skijanje. Svake zime ovde skoro ne svakog, ali vikendom obično ima ovde možda po jedno 50 i više skijača svake zime. A da li se skijaju? Da, skijaju se i to dobro se skijaju. Mada nemaju uslovi nešto tako da su staze napravljene, ali tako koriste ovu strminu. Žara kompletna. Pa možeš da vidiš odavde, sad još malo kad izađemo more, još bolje ćeš da vidiš. Da, ne vidiš. Svevremeno bio neki grob, šta je to bilo? Pa ne znam, to je, evo, sad ćemo da vidimo, vidi se tu gde je bio ovaj grob. Od sada, kako, posle rata, kako smo doznali da je iz neko selo Dobruša vodu. Da li ostao ovde zimi, da li šta je bilo? Ali kada, u koje vreme? Pa to je bilo tamo kad je bio... Prvi svetski rat ili kako? Prvi svetski rat, drugi ili ne znam. Evo, vidi se. Gde je sada obnovljen. Thank you.
Trenutno gde se nalazimo zove se mesto Raven. Ovde treba da ima negde oko 1500 nadmorska visina. Tu su naši već počeli da grade i sagradili jedno 3-4 vikendice, evo peta da je ovde počela. Ovo mesto je sve u privatni posjed. Svakome je podeljeno po parcelama. Ovaj deo gore gde se vidi, onaj malo brdašce, tu je tumba. Iznad tumbe se je donji čukar, gornji čukar. Posle gore studen izvor, karpa, čerenac, ravinec. I ovamo se graničimo sa Kabaš i Sjevce. Čuo sam da do pre 10 godina uopšte ovde nije bilo interesantno ovo mesto da se moglo kupiti za bud zašta. Kako je sada cene? Kako je, da li ima sa strane ljudi ili su svi skoro bištani? Nije. Sada su zainteresovani naši dosta koji vole ovde i da kupe, koji nemaju. I oni koji imaju para vole, traže, dosta se traži ovde da se kupi, da nešto napravi. I je li skupo? Stranaca nemamo. Trenutno, kao doneli smo odluku u seosku da ko nije iz sela Skorobište, ne može da proda niko ako ima našeg kupca ovde u selu. I koje su prednosti ovog kraja? Ovde ja vidim dosta velike vikendice. Koje su prednosti ovde? Prirodne, nadmorska visina 1500 metara. Šta osim vazduha ima ovde? Pa ovde, ja ne znam šta da kažem. Sve ima, vidim, česme sagrađene. Ima, pa česme smo sagradili tu. Evo, jedna je tu česma sagrađena. Ovde dole ispod je još jedno 200 metara. Druga česma. Treća česma je tamo na 500 metara, isto sagrađena, četvrta na 1500, peta na 2000 metara tamo, uglavnom radi se, unapređuje se. Da li će se raditi neka urbanizacija ovde ili svako kako stigne? Pa ne možemo urbanizaciju da uradimo, mislim, faktički ovako radimo mi sami, kako određujemo putevi i ovo. Ovde se svevremeno kosilo, bilo je su jako dobri ovaj pašnjaci, ili tako? Sada su, vidim, vikendice dobre. A kosilo se sve, ovde čak i bilo i njiva ovde, imalo i njiva. Ja se sećam ovde sad gde je ovaj počeo, tu je zadnja njiva sa gde je sejao oves. Bilo sve ovo, ovaj deo, sve su bile njive. Sada ostali samo pašnjaci, jer nema... A nema ni stoke? Da kosi, nema ništa, samo... Da li očekujete da će još ljudi da grade vikendice ovde? Pa, imamo saznanja da će najmanje sledeće godine još jedno 3 vikendice sigurno biti sagrađene. Thank you.
Izvor, karpa, čerenac, ravinec i ovamo se graničimo sa Kabaš i Sevce.